Dobar večer, dragi obiskovalci. Prisrčno pozdravljamo sočnjega gosta, avtorja Zorana Milivojevića. Na Grigorjevo Danko Srpčički ženio nam predstavljaju svoju kultnu knjigu Formule ljubezni. Evo ja predstavljam knjigu Formule ljubezni, to je u stvari drugo izdanje u Sloveniji. Odmah da sebe odredim, da stavim na neku tačku, da znate iz koje pozicije ja govorim. Ja sam vam radnik na deponiji ljubavi, na smetlištu ljubavi. Znači, sve počinje poezijom, romantičnom literaturom, španskim serijama i tako dalje, a često se završava u ordinaciji psihoterapeuta, u suzama, razmišljanju o samoubistvu i tako dalje. U mojoj profesiji ključni koncept je koncept realnosti. Znači, pomožem ljudima da vide šta realnost jeste, realna slika o sebi, o drugima, o svetu, a onda, u odnosu na tu realnost, da se adaptiraju. Znači, da imaju zemljovid u svojoj glavi koji odgovara stvarnosti, a onda im taj zemljovid omogućuje da se uspešno kreću po toj stvarnosti, da budu uspešni, zadovoljni, da imaju samo one probleme koje moraju da imaju u svom životu. Zašto se zove Formula ljubavi? Prva poruka ove knjige, to je da se napravi razlika između ljubavi i predstave ljubavi. Znači, šta ljubav jeste i šta mi mislimo da ljubav jeste. I to su dve različite stvari. Sad, druga stvar koja dolazi iz psihoterapije, a to je da se ljudi uvek ponašaju logično. Znači, bez obzira koliko se neko ponaša ludo, iracionalno, samodestruktivno, glupo i tako dalje, uvek iza toga stoji neka logika. Sad, to je recimo ta formula ljubavi. U toj logici, to je formula. I sad, ako je to ta formula, onda možemo tačno, znači taj koji ima tu formulu u glavi, može meriti ljubav. Kako može meriti? Ako drugi hoće malo da se žrtve, to znači da je mala ljubav. A ako je velika žrtva, onda je i velika ljubav. I sad, šta je najveća žrtva? Da se neko ubije zbog vas. Smisao života je ljubav. I sad opet znamo, ako ima ljubavi, ima i smisla života. Super. Ali, šta ćemo ako nas voljena osoba ostavi? Znači, ne odlazi samo naša ljubav, nego odlazi smisla našeg života. I onda dođemo do toga da je život pogojena kategorija, uslovljena. Imaš prava da živiš, jer tvoj život ima smisla, samo ako te voli osoba X. Znači, šta je to? To je odvisnost od određene osobe ili ne mora biti od osobe, može biti od odnosa. Kao niko me ne voli, brzo nađem nekog da me voli. Jer moj život nema smisla. Mi danas mislimo da postoji razlika između zaljubljenosti i ljubavi. Tako. Ali šta je zaljubljenost? Zaljubljenost je ono vrlo intenzivno i prijatno osjećanje koje stoji na početku ljubavi. Znači, mora da se zaljubimo, pa se jedno vreme zaljubimo, pa onda to polako pređe u ljubav. To je kao scenarij. Međutim, to je prevara, to ne postoji. Ali ljudi biraju parove tako što se zaljubi. Znači, idu i zaljubi se. Divno, krasno, super se osjeća, to je to. Već 3 meseca su zajedno, odlučili su da žive skupa. Naprave dete, uzmu kredit, krenu u život. Međutim, za 2-3 godine shvate da to nije to. Odjednom im nešto smeta, ili se pojavi nešto što nije bilo ranije, i tako dalje. I sad uđu u drugu fazu, a to je faza agresivnosti. Znači, drugi mi se predstavlja ovako, on ili ono, a sad se ponaša ovako. I to nije u redu. Ajde sad ti, druškane, da se vratiš, da mi kupuješ sveće i sve ono. Znači, ona sad tera njega da on bude opet onakav kakav je bio i nada se da će u tome uspeti. I onda prođe još jedno
3-4 godine u tome i kad sve to saberete, to je onih 7 godina. Čuvenih 7 godina, kriza srednjeg 7 godina. Međutim, sad živimo u kapitalizmu. Kapitalizam je društvo zasnovano na strahu. Znači, zašto ljudi tako rade ko ludi? Bolji. Zašto su ovi radnici bolji? Zato što se plaši da će dobiti otkaz. Uzeli su kredite, u Americi svako zna da uvek može se desiti nešto, pa da za 3 tedna bude da spava na ulici u kartonima. Građani su eksperimenti, centar za užitek. Elektroda, podgan ide po kavezu, pritisne pedalom, dobije impuls i onda pedalira. Dokle? Do smrti. Ni glad, ni bilo što drugo, je ne zanima, samo užitek. I onda tako neki ljudi rade kroz seks, neki kroz droge, neki razne su varijante. I to je problem. Znači, kada društvo uđe u zonu uživanja, kvalitetu života, onda počne da se raspada. Znači, deca su bila drugačije motivisana. Danas ima veliki problem što deca nemaju primjedbi. Šta je njihov cilj u životu, pa da ostane isto ovako. Znači, ali često društvo, oni koji nemaju, želeju da uspeju. A ovi koji imaju, njima je okej. Oni hoće da rade nešto čemu će da uživaju. Bave se umetnošću, muzikom, tako neko. A ovi pravi pare. Hvala vam, da. Hvala lepo. Pa, prvi impuls za pisanje ovakve knjige, kao što su Formula ljubavi, je u stvari razumeti neke svoje zablude ljubavi. A onda kad sam postao psihoterapeut sam shvatio da i drugi ljudi imaju te zablude, ali da to nekako nema efekta na promenu svesti drugih ljudi. I zbog toga sam napisao knjigu, jer mislim da korisna saznanja iz psihoterapije treba da dođu i do onih ljudi, prvenstveno mladih, koji nemaju priliku da razgovaraju sa psihoterapeutom. Znači, moj prvi namen je u stvari bio jedna vrsta prevencije onih negativnih stvari koje nastaju zbog pogrešnih predstava o ljubavi. U knjizi pišemo o različitim predstavama o ljubavi, jer danas ljudi, kad pitate šta je ljubav, imaju vrlo različite ideje o tome šta ljubav jeste. Neke od ovih ideja su ok, korisne, funkcionalne, ali neke su takve da one koji ih ima loše prolaze u ljubavi. I zbog toga, pošto ja radim sa ljudima koji su loše prošli u ljubavi, onda pišemo o tim negativnim idejama, o idejama koje dovode, izazivaju patnju, koje dovode do toga da ljudi razmišljaju o samoubistvu i slično. Evo, ja sam već 3. put u knjižnici Brežice sa različitim knjigama. Predstavljao sam do sad priručnik za uzgoju, mala knjiga za velike starše i posle knjigu Emocije i mogu vam reći da se ovde jako dobro osjećam, da je publika vrlo komunikativna, da je ekipa u knjižnici vrlo dobro sarađujemo, to je vrlo lepo pripremljeno i uvek se jako dobro osjećam. A onda, pošto se ja dobro osjećam, onda su i predavanja mnogo bolja, bolje je atmosfera, ljudi više učestvuju i jednom rečju ja sam prezadovoljan. No, jaz se vam v imenu občinstva in knjižnice Brežice tudi zahvaljujem. Upam, da boste še prišli, da boste napisali še kakšno knjigo, ustvarili še kakšno delo novo in se odzvali našem povabilu oziroma nam predstavili to. Hvala lepo, vrlo rado, u Brežice ću uvek doći.